Tragični događaj u Beogradskoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i selima Mladenovačke i Smederevske opštine, kada su jedan dečak i jedan mladić ubili 20 dece i mladih ljudi, šokirali su čitav region i ujedinili ga u empatiji. Međutim, ne manje šokantna bila je činjenica da je u reakcijama na društvenim mrežama nedopustivo mnogo bilo komentara u kojima je osuda izostala ili se davala podrška stravičnom nasilju koje se dogodilo. Poslednji incident na internetu desio se pre nekoliko dana kada su hakeri na Google mapama naziv gimnazije u Valjevu, jedna od najboljih u Srbiji, promenili u ime ubice iz Ribnikara. Kako je to moguće? Zašto je digitalnog nasilja sve više među našom decom? Da li su porodice i škola zakazali? Ili roditelji i prosvetni radnici nemaju dovoljno informacija i znanja, pa ni svesti da razumeju društvenu opasnost od ove globalne pošasti? U cilju da upravo njima pomognemo i ova naša emisija o bezbednosti dece na internetu, u kojoj nam pomaže ekspertkinja upravo iz te oblasti Katarina Jonev, u ovoj emisiji fokusirat ćemo se na zaštitu dece predškolskog uzrasta i iz nižih razreda osnovnih škola. Pa da krenemo sa pozdravom iz Šilova. Katarina, dobar dan. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Za početak nam recite kada deca najčešće imaju prvi kontakt sa internetom i koje sadržaje obično posećuju. Šta roditelji treba da rade u toj fazi kada dete otkriva novi svet interneta, na šta da obrate pažnju, šta da rade, a šta nikako da ne rade? Pa nažalost činjenično stanje da deca ne samo u 5. godini svog života, nego mnogo ranije zapravo dobijaju pristup mobilnim telefonima. I nekako se zaista stiče utisak da je mobilni telefon postao čak i neki vid babysitterke, a to znači da su deca već u prvim mesecima svog života kada su bebe izložene ekranima mobilnih telefona. Verovatno iz nemoći ili iz umora, zbog stresa, ali i novih trendova, roditelji zapravo jako često pribegavaju da detetu daju mobilni telefon u nadi da će se ono smiriti, prestati da plače, da će jesti ili da će bolje spavati. Čime mi zapravo detetu zaista u jako niskom uzrastu, ali i u izuzetnom bitnom stadijumu razvoja, ih izlažemo ekranima pre svega mobilnih telefona. I to jeste nešto što je pogrešno, jer apsolutno svi stručnjaci zapravo preporučuju da dete ispod 2 godine nikako ne bi trebalo da bude usmereno na ekrane bilo koje vrste, a kamoli na mobilne telefone, iz prostog razloga jer, kao što sam rekla, ovo je izuzetno bitan period za njihov razvoj. Tako da smo mi tu granicu zapravo 5 godina uveliko preskočili. I nije zapravo retko da danas i u parkovima i u kafićima i u restoranima neretko vidite zapravo da deca izuzetno niskog uzrasta, vrtićka deca zapravo su ispred mobilnih telefona u nadi da će sedeti mirna, da bi roditelji bili mačice slobodni, da bi mogli s nekim da popričaju ili eventualno popiju kafu. I to je prosto jedna od stvari koja zapravo i tekako upada u oči i jeste nešto što je pogrešno, jer time zapravo na veoma podmukao način se mobilni telefoni uvlače pod kožu našoj deci i kreira se nešto se zove zapravo zavisnost od interneta, odnosno zavisnost od mobilnog telefona. I ako mi dozvolite, ja bih volila da iznesem jedan podatak koji iz novembra 2019. godine najmlađi registrovani zavisnik u Republici Srbiji od mobilnog telefona ima samo 4 godine. I to pričamo dakle o periodu koji se desio pre 4 godine. Kako je situacija danas kada smo imali period i korone i ovaj sad post-covid period, to je nešto ćemo tek saznati u budućnosti, ali jeste zabrinjavajuće da je sve veći broj zapravo dece zavisno. Već sa 5-6 godina kada su deca u predškolskom, odnosno kada su deca u vrtiću, veliki broj roditelja se zapravo odlučuje da im daje mobilne telefone i negde jeste jasan fokus zapravo da gledaju pre svega recimo sadržaj koji je namenjen deci. Ili barem pomislimo da to jeste sadržaj namenjen deci. Ako uključimo na primjer YouTube Kids i koji je drugačije koncipiran od standardnog YouTube-a, YouTube Kids jeste namenjen pre svega deci i tamo se pre svega nalaze crtači koji se prosto negde eto, su u namenjeni uzrasta recimo do 7, 8 ili 9 godina. I ako roditelj da dakle telefon gde je instalirana aplikacija YouTube Kids, pomislit će dobro, dete pored mene, sedi, gleda, ništa strašno se ne može desiti. Međutim, svedoci smo da je proteklih nekoliko godina dolazilo do ozbiljnih zloupotreba kada je reč između ostalog o YouTube Kids platformi, da veliki broj zapravo pedofila, odnosno predofila se tamo nalazi i neretko ostavljaju komentare u nadi da će stupiti u kontakt sa decom. I sa druge strane, ono na što odmah treba da obratimo sadržaj onog trenutka kada da obratimo pažnju, onog trenutka kada detetu damo telefon, to je sadržaj koje naše dete gleda.
I kada sam malo pre rekla da je YouTube Kids pre svega namenjen deci, su tamo crtači, jesu. Ali prosto postoje veoma zli umovi koji imaju za cilj da naškode naše deci. I jedan od načina koji to mogu da urade, na primjer na YouTube Kids, jeste da naprave parodije ili da prosto iskoriste voljene crtene filmove, na primjer Patrolne šape ili Pepu prase ili Zaleđeno kraljevstvo, i da naprave užasavajuće snimke koje su naša deca nakon toga izložena. Na primjer, kada reč o Patrolnim šapama, postoje epizode koje se nalaze prosto na ovoj platformi, a koje recimo propagiraju suicidne misli i suicid. Pepa prase se neretko pokazuje kao konzument droga, dok recimo kada je u pitanju voljena Elsa iz Zaleđenog kraljevstva, postoje snimci recimo gde ona i Spider-Man simuliraju seksualne aktivnosti. I to jeste za našu decu izuzetno zbunjujuće i nažalost ni ova platforma nije u potpunosti bezbedna za našu decu. Ono što negde jeste prvi savet i glavni savet o kome uvek pričamo, ono od toga kada detetu damo telefon u ruke, moramo prosto nametnemo svoja pravila. Moramo sa decom da pričamo i moramo da im objašnjavamo. To znači da moramo biti aktivan učesnik njihovog kreiranja i kreiranja virtualnog identiteta i ulaska u taj digitalni svet. Ako damo telefon detetu i ostavimo ga da nju ili njega da sede i mislimo da je sve u redu jer gledaju sadržaj koji smo mi namenili, možemo napraviti grešku upravo zbog ovog neprimerenog sadržaja koji je, ponavljam, neretko brutalan, preput nasilja, ali za našu decu nerazumljiv. Iz toga moramo prosto biti tu, usmeriti dete, razgovarati sa detetom, pogotovo ako dolazi do one situacije da deca su zbunjena onim što vide. YouTube standardan je još gore mesto, ali prosto roditelji zbog velikog broja pesmica insistiraju pre svega na YouTube sajtu. Tamo postoje veliki broj reklama. Ne može se prosto cenzurisati to koji je sljedeći video koji će naleteti. Neretko iskaču vesti koje su zapravo iz crne hronike, neprimerene reklame i veoma neprimereni sadržaj. Tako da prvi fokus zapravo treba da bude kako da detetu ograničimo sadržaj i da znamo šta dete gleda da bismo prosto na vreme reagovali. I druga stvar koja jeste jako bitna kada su u pitanju deca i u prvim razredima osnovne škole i kraj vrtića. Koliko vremena dete sme da provede zapravo ispred mobilnog telefona? Negde najbitnija stvar jeste da napravimo sopstvena pravila igre. Kada telefon nije dozvoljen, a kada jeste. Ako dete završi sa svim svojim obavezama, ako mu nije potreban mobilni telefon i internet za učenje, onda mobilnom telefonu nije mesto pored deteta. Kada su u pitanju porodični obroci ili porodični trenuci, također u tom trenutku mobilni telefon nije potreban. I ta pravila treba da poštuju i roditelji, jer deca ne samo da treba da slušaju ono što mi njima kažemo, mnogo bitnije kako dete uči, uči po modelu, deca gledaju šta mi radimo. Ako smo mi non stop ispred mobilnog telefona, apsolutno logično zaključimo da će i dete hteti da bude non stop ispred mobilnog telefona. Napraviti veoma jasna pravila kada sme da se koristi mobilni telefon, koji sadržaj može se gleda, i to su za početak prva dva najbitnija koraka koje svaki roditelj treba da uradi. Koliko vremena prosečno deca sa 7 godina kada već krenu u školu provode vremena na internetu i koje sadržaje prate najčešće? Šta bi savjetovali roditeljima i učiteljima dece tog uzrasta? Prosto na globalnom nivou se bije bitka, što bi se reklo, to je zapravo kada detetu treba dati pristup mobilnom telefonu. I ono što je negde jeste specifično, to je da se sve veći broj roditelja poprilično odlaže da prvi put detetu recimo da ima svoj samostalni telefon. I u Americi je zapravo sve više roditelja koji zaista insistiraju da njihova deca tek sa 13, 14 i 15 godina imaju svoje mobilne telefone i da imaju pristup društvenim mrežama. Ono što je situacija u zemlji Srbiji, pa ovdje smo poprilično podeljeni. Postoje roditelji koji prosto striktno zabranjuju detetu pristup na mobilnom telefonu i insistiraju na kreativnostima. Sa druge strane, postoji veliki broj roditelja koji su mnogo blaži kada je u pitanju ova vrsta aktivnosti dece. I ono što nam ne ide nikako u korist, to je da statistika kaže da smo među vodećim državama u Evropi po broju sati koje naša deca provode na internetu i na društvenim mrežama. Ta brojka je ovakva. Deca od 7 do 17 godina u proseku provode od 7 do 9 sati dnevno svakog dana ispred mobilnog telefona. Pritom ne mislimo tu samo na edukativne svrhe. To mislimo i na ovo njihovo takozvano slobodno vreme, gde njima prosto internet i mobilni telefon uzeo najveći broj, gotovo trećinu dana svakog dana. Tako da moramo prosto da razdvojimo da li se mobilni telefon koristi u edukativne svrhe ili za potrebe škole, ili za slobodne aktivnosti. A ove slobodne aktivnosti kažu da naša deca gotovo trećinu dana provode na mobilnom telefonu i to počinje već u najmlađem mogućem periodu. Sve, sama,
Mobilni telefoni utiču na mozak i nas starijih i na mozak dece. I ona u trenutku kada nama stigne notifikacija na mobilni telefon, evo možete da počne, da prosto krenete i od sebe. Ovo je dopamin, jedan mali hormon koji nam izaziva sreću, se aktivira u našem mozgu ona u trenutku kada se oglasi naš mobilni telefon. I mi volimo taj osjećaj. Naš mozak voli taj osjećaj i želi još i još i još. I tako zapravo i mi ulazimo u to vrzino kolo stvaranja zavisnosti da i mi volimo da nama zvoni telefon, da se non stop nešto dešava, da se ništa ne propusti. Tako slično je i sa decom. Taj mali dopamin koji se dešava u našem mozgu, ona u trenutku kada nam dođe nama notifikacija, gdje se nešto decu dodatno uvlači u to vrzino kolo iz koga se jako teško oni prosto mogu otrgnuti. I da ne zaboravimo to da pa svi su danas na internetu, svi su danas za mobilnim telefonima i dete ne želi da bude isključeno. Dete od 7 godina uglavnom u zemlji Srbiji ima pristup mobilnom telefonu, nema toliko društvenim mrežama, ali nisu retke situacije zapravo širom naše zemlje da deca već od 7 godina imaju profile na nekoj društvenoj mreži. Ne libe se da se upoznaju sa društvenim mrežama posredstvom telefona svojih roditelja, te neretko posećuju njihove profile na TikToku ili na Instagramu, čime potencijalno mogu naletiti na nešto užasavajuće, mogu naletiti na nešto neprimereno i mogu naletiti na nešto agresivno, nešto što je prepuno nasilja. Tako da opet ni u tim trenucima ne treba da ih isključujemo. Ali video igrice jesu nešto što naše deca provode jako veliku količinu vremena i to je uvek savjet za roditelje da prosto moraju da znaju kakve igrice igraju njihova deca. Da li su to igrice koje potencijalno mogu da pomognu razvoju njihove kreativnosti, njihovog mozga, njihovog, ajde čak da kažem i samo pouzdanja, neke igrice koje su kreativne i one postoje, ali su manjini. Sa druge strane, ako su deca nekoliko sati dnevno svaki dan izložena nasilnim, brutalnim video igricama, ta deca će imati jako veliki problem iz prostog razloga jer potencijalno te situacije iz tih video igrica mogu da se odraze na njihovu ličnost, na njihovo poimanje stvarnosti i na njihovo ponašanje. I nama su deca danas neretko i agresivna, što bi se reklo i besna, upravo jer su nekoliko sati dnevno izloženo tim stimulancima koji ih bombarduju. Stoga, pogotovo kažem u tom senzitivnom periodu, tih prvih nekoliko razreda osnovne škole da nijedno dete ne želi se osjeti isključeno, moramo pažljivo da odredimo i da razmislimo dobro da li želimo da naše dete igra neku video igricu, moramo prosto da znamo da li se naše dete usudilo da ima samostalni profil na nekoj od društvenih mreža i ako jeste, šta dete tamo radi? Da li je ono aktivan učesnik u smislu da postavlja objave? Da li je samo konzument, da li samo gleda i kakav sadržaj zapravo gleda, da li se nekim komunicira, da li nekoga vređa ili je, ne daj Bože, žrtva na internetu. I to se radi tako što između ostalog možemo da instaliramo veliki broj aplikacija roditeljske kontrole poput Family Linka koji je besplatan i efikasno sredstvo koje pomaže roditeljima da prosto budu upućeni u sadržaj koji pre svega gleda dete ili sa druge strane možemo da budemo još efikasniji a to je da zapravo vodimo razgovor sa našom decom konstantno, da im pričamo, ali i da ih slušamo, da vidimo zapravo šta je to što njih zanima na internetu i na društvenim mrežama. Kada deca otkrivaju društvene mreže? Na većini društvenih mreža postoji starosni limit za registraciju, ali deca često slažu i otvore svoj profil mnogo ranije nego što je to predviđeno. Kakve su posljedice preuranjenog uključivanja na društvene mreže? Ko za to treba da snosi odgovornost ako se nešto štetno desi po fizički i intelektualni razvoj deteta i njegovo dečje dostojanstvo također? Moram priznati da kod roditelja ne postoji još uvek ta vrsta straha i nekako i dalje se stiče utisak da roditelji kada je reč o bezbednosti na internetu nekako tu temu zapravo stavljaju po strani i nekako guraju po tepih, a činjenično stanje je da nama deca danas jesu izložena jako velikom broju opasnosti na internetu na društvenim mrežama. Prosto smo svedoci proteklih nekoliko mjeseci, ali proteklih godina da su zastupljeni užasavajući digitalni uzori. Svedoci smo da je toliko nasilništva i toliko mržnje na internetu da se to prosto više ne zna se ni kako da može da se iskontroliše, ne zna se kako da se blokira prosto takva situacija. Trgovina ljudima, trgovina organima se dešava pre svega na internetu. Seksualna eksploatacija dece na internetu jeste jedan od, nažalost, najrazvijenijih biznisa trenutno na svetu, nelegalnih biznisa na svetu. Trgovina drogom takođe. Danas se oružje droga mogu kupiti na internetu, na nekim sajtovima ili putem društvenih mreža na veoma lak način, što je užasavajuće.
Ali opet, kada sam malo pre pomenula i to digitalno nasilje, svako treće dete, svaki treći đak u Republici Srbiji doživao neki oblik sajber uznemiravanja i samo ta informacija treba da nas zapravo uplaši, da nas zabrine i da prosto negde za početak krenemo da menjamo pravila u sobstvenoj porodici, da se mnogo više aktiviramo kada reč o bezbednosti na internetu. Znate, sve kompanije, sve IT tehnološke kompanije, sve ovi vlasnici društvenih mreža, one lepo peru ruke. One su lepo navele u svojim politikama korišćenja, deci ispod 13 godina nije mesto na našim platformama, jer nisu dovoljno zrela, nemaju dovoljno razvijenih kognitivnih sposobnosti i socijalnih veština da bi mogli biti aktivni učesnici ovih virtualnih zajednica. Ali opet, činjenično stanje je da su deca, pa čak i mlađa već sa 7 i 8 godina, najaktivniji, ali najranjivija grupa korisnika upravo tih društvenih mreža. Ali svaka društvena mreža, koliko god da su im usta puna floskula da brinu o bezbednosti svojih korisnika, pogotovo najmlađih, činjenično stanje da oni zapravo rade jako malo da bi se onaj sadržaj i one aktivnosti koje nam decu ugrožavaju skinula s ovih platformi. I ako mi dozvolite, užasavajuće to što se pominje toliko i ta veštačka inteligencija i da ona pomaže društvenim mrežama da pojedini neprimereni sadržaj sklanjaju da ne bi uznemirili korisnike. Ali znate, vi kad pogledate koji je najveći broj pregleda koji se dešava na svakoj društvenoj platformi, to je sadržaj koji je neadekvatan, koji je nasilan, koji je brutalan i koji promoviše apsolutne antivrednosti. A to dovoljno govori zapravo da jesmo u problemu ako se uzdamo samo isključivo u društvene mreže. Ne postoji cenzura na društvenim mrežama, jako retko će se određeni sadržaj skidati. I kada pričamo o društvenim mrežama, da ne zaboravimo i Twitter, odnosno danas X, i TikTok, pa čak i Instagram i Facebook, prosto se nekako oslanju na nas korisnike da ćemo određeni sadržaj mi da prijavimo da bi on bio uklonjen. A deca jako često ni ne znaju za tu opciju. Da bi opet neka društvena mreža mogla da odreaguje i da s njim skine neki neprimereni sadržaj. Ako nas troje prijavi taj sadržaj, algoritam neće reagovati. Ako nas 3000 odreaguje, to će biti znak veštačke inteligencije, nešto nije kako treba i onda će se uzeti u razmatranje da se pojedini videoklipovi skinu. Jedan od primjera je užasavajućih upravo za ovo jeste prenošenje ubistva pre nekoliko nedelja u Bosni i Hercegovini. Prosto neverovatno je da snimak oduzimanja života jedne žene traje gotovo 2 sata i da sama društvena mreža ne reaguje, a da veliki broj pratilaca ubica dobija u tim trenucima kada čini njeno gnusno delo. I to je nešto što je užasavajuće i to nam dovoljno govori zapravo koliko su sve te priče o brizi društvenih mreža nama korisnika zapravo apsolutno ne piju vodu. Kako to objašnjavate? Kako je moguće da u trci za profitom stradaju očigledno mališani i njihovi interesi? Gde je nestala empatija? Kako se izboriti sa tim ako su zabrane već nemoguće na samom internetu? Mogu li roditelji i prosvetni radnici da nešto efikasno preduzmu i spreče napade na decu na društvenim mrežama? To je nešto što nas apsolutno sve brine, ne samo stručnjake, ne samo psihologe, nego svakog roditelja treba da zabrine zapravo gde je nestala empatija, šta se desilo sa ljudskošću, gde su neke moralne norme, šta nam se desilo kada uživamo očito u nasilju, kada uživamo u užasavajućim snimcima, kada uživamo u patnji. Sa druge strane, prosto porasti tih govora mržnje na internetu i užasavajućih komentara dosta govori zapravo da smo postali toliko isfrustrani i toliko boli patnji da je jedini način da se mi ratosiljamo naše patnje jeste da nekome drugom nanesemo bol. I to je zapravo nešto čemu svi zapravo treba da radimo zajedno i složno. I ovo nije posao jednog čoveka ili jednog roditelja, nego zapravo nešto na čemu društvo treba da radi zajedno. Da nađemo zajedničko rješenje, da nađemo konsenzus zapravo kako se zajednički boriti protiv nasilja i kako da pre svega na našu decu i na generacije koje dolaze prenesemo te neke lepe vrijednosti, neke lepe stvari o toleranciji, poštovanju i ljubavi i miru, a ne da pričamo i da toliko u prvi mah stavljamo i crnu kroniku i negativnosti i nasilje koje su zapravo suštinski zaista postali deo naše svakodnevnice. I za početak ono što uvek kažem, lako ćemo menjati sistem, ali ajde za početak da okrenemo od sopstvenog doma. Sve te vrijednosti, sve te vrline se stiču u porodici. I uvek apelujemo na roditelje jer znamo da je jako velika odgovornost na njima i da im uopšte nije lako u današnje vreme. Moramo mnogo više da se uključimo u život naše dece. Moramo da budemo tu,
moraju deca da znaju da smo tu da im štitimo leđa i moramo mi da ih usmeravamo tom stazom i životnom i kada reči o realnom svetu i ovom virtualnom i da prosto zajedničkim snagama se borimo da budućnost, ali i sadašnjost naše dece bude mnogo mirnije nego što je sada. Počela je nova školska godina i staro pitanje nikad nije bilo aktuelnije. Da li bi trebalo zabraniti ili ograničiti upotrebu mobilnih telefona tokom nastave za decu nižih razreda osnovnih škola? Kakva su iskustva u svetu? Holandija je bila jedna od prvih država u Evropi koja je recimo dozvolila pristup mobilnim telefonima u škole i danas jeste jedna od prvih država u Evropi koja prosto ukida apsolutno tu opciju, jer su istraživanja, prosto praksa i realnost pokazali da mobilni telefoni na času ne pomažu puno deci. Ne samo što im ne pomažu tokom nastave, nego prosto im kvare koncentraciju, pažnju i mnogo gube od same nastave jer su fokusirani i pre razmišljaju ne onome što uče i što slušaju, nego su ispod stola i gledaju ekrane. I veliki broj država zapravo negde se trudi da prosto posavetuje škole da razmotre, da bude zabranjeno ili makar ograničena upotreba mobilnih telefona. U Republici Srbiji prosto ministarstvo prosvete jeste dozvolilo školama da one to na svom nivou urede. Međutim, da bi škola mogla ovako nešto da donese kao akt, potreban je pomoć između ostalog saveta roditelja. Tako da ponovo na roditeljima je ta odgovornost i njihova dobra volja da zapravo oni budu ti koji će savjetovati svoju decu da ne nose i ne koriste mobilne telefone na času. A šta mislite o ideji da se ispred učionica izrade ormarići gde bi deca mogla da odlože mobilne telefone do velikog odmora, na primjer, ili do odlaska kući? Kao što sam istakla, ministarstvo prosto jeste ostavilo tu slobodu zapravo školi da škola bude ta koja će odlučiti, ali škola to ne može uraditi na svoju ruku, nego je prosto potrebna saglasnost saveta roditelja. Ono što jeste jako veliki problem, i to znam prosto iz svog iskustva, jer zaista jako puno putujem po Srbiji i držim predavanja upravo o bezbednosti deca na internetu i nekako u razgovoru sa prosvetnim radnicima i direktorima jako često pitam, pa dobro, da li ste razmišljali zapravo o toj ideji da prosto mobilni telefoni ne budu tu kada je makar tih 45 minuta jedan čas u pitanju, i veliki broj njih mi je iskreno rekao, pa da, mi želimo, mi smo imali te inicijative, ali prosto roditelji nisu saglasni sa tom idejom i žele u svakom trenutku da znaju da je njihovo dete. Ja ovdje sad moram da naglasim, prosto smo svedoci da je ovo bila jedna jako teška godina za sve nas, pogotovo za roditelje, da smo svi zbunjeni, svi preplašeni, i s jedne strane jeste razumljiv strah roditelja da u svakom trenutku žele da znaju da je njihovo dete. S druge strane, ne treba da idemo u paranoju, da u svakom trenutku želimo odmah odgovor od svog deteta. Prosto, ako znamo da smo ga poslali u školu, znamo gde je, znamo da ima obaveze u školi na nastavi, onda ne treba ni da ga konstantno, njega ili nju, maltretiramo porukama i pozivima, jer teško ako je baš nešto hitno i sama škola može zapravo dobaviti učenika da se nešto desilo. Ja sam imala tu sreću da sam držala predavanje upravo u Požarevcu, osnovnoj školi Dositej Obradović, koja je jedna od prvih, čini mi se možda čak i prva škola u Srbiji koja jeste zabranila upotrebu mobilnih telefona, i ono što moram zapravo reći jeste da je digitalno nasilje među decom izuzetno smanjeno, i od velikog broja škola u Braničevskom okrugu koje sam posjetila u nekoliko gradova, ovo je zapravo jedna od škola koja je imala najmanji zabeleženi broj situacija digitalnog nasilja, i to može biti jedan od potencijalnih rešenja kako da smanjimo i to digitalno nasilje. Ali problem je sa digitalnim nasiljem što ona ne dešava samo tokom škole. Digitalno nasilje je prosto tako da napadač može žrtvu da maltretira 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, može noću. Prosto ne mora da se fizički nasilje putem interneta dešavati tokom školskih obaveza, ali su deca ovako kada nisu izložena i mobilnim telefonima i kada ne provode svaki slobodan minut ispred mobilnog telefona, zapravo došli do onog trenutka kada su komunicirali. Pričali su, upoznavali su se i zapravo, kažem, digitalno nasilje jeste smanjeno. UNESCO jeste organizacija Ujedinjenih nacija koja je takođe pre nekoliko nedelja izašla upravo sa tim preporukama na globalnom nivou da se mobilni telefoni smanje kada je reč o školama, i vidjet ćemo zapravo da li smo naučili neke pouke proteklih nekoliko meseci koje su se desile, i vidjet ćemo zapravo kako će situacija biti i u ovoj školskoj godini.
Ono što bih ja voljela da verujem, a to je da su ovog leta roditelji mnogo više pažnje posvetili svoj deci, pričajući, razgovarajući, razmenjujući misli, slušajući decu i da su nekako uspeli da naprave taj neki veći uvid i u detetova interesovanja i zanimanja i želim da verujem da deca zapravo nisu provela 3,5 meseca samo isključivo ispred mobilnih telefona, nego da su ipak negde i u svom domu dobijali izuzetno bitne životne lekcije. I stoga se nadam da ne bi trebalo da se dešavaju veće scene nasilja u ovoj školskoj godini. Vidjet ćemo, školska godina je tek počela i opet kao što kažem i uvek kažem, zadatak svih nas i medija i nas stručnjaka koji se bave ovom oblašću i nastavnika i roditelja, svakog člana ovog društva jeste zapravo da se potrudimo i da zajedničkim snagama radimo na tome da naše deci obezbedimo sigurnu, bolju i bezbedniju budućnost i u realnom svetu i na internetu. A to uopšte neće biti lak zadatak, ali prosto moramo da se ujedinimo kada je ova tema u pitanju. Gospođo Jonoj, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naš program i što ste podelili sa nama iskustva i savete da bi naša deca bila bezbednija na internetu. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste nas pratili. Do sledeće emisije razmislite i vi. Da li bi trebalo zabraniti ili ograničiti deci korišćenje mobilnih telefona tokom nastave? O tome ćete moći i glasati na našoj web stranici. Posetite rtvpuls.com i učestvujte u anketi. Vaše mišljenje objavit ćemo u narednoj emisiji o bezbednosti dece na internetu. Još jednom hvala na pažnji i prijatno.